Ovu godinu obeležava početak realizacije projekta Odvajamo namenjene građanima koji ih uključuje u proces primarne selekcije otpada. Sama priprima za realizaciju projekta trajala je pune tri godine, a aktivno je pratila Odeljenje za urbanizam, grđevinarstvo, stambeno-komunalnu delatnost i inspekcijske poslove, koje je jedna karika u celom procesu, kaže za televiziju Pirot Bojan Pešić, načelnik Odeljenja. Zadovoljan je učešćem građana u procesu primarne selekcije, a posle tri meseca realizacije vidljivi su i rezultati prema podacima sa regionalnoj deponije, stiže kvalitetan materijal koji ima svoju cenu. Znači, to nam je dokaz da smo tri godine napornog rada konačno finalizirali i da sad imamo rezultate. Ono što očekujemo od ovog projekta da još više uzne maha, da još više tog materijala dobijemo. I, naravno, apel svim našim građanima pojedinačnih onih slučajeva koje imamo da ne bude u sledećoj godini, da se te plave kanti i plavi kontejneri kao i žuti kontejneri koriste za one materijale koji su predviđeni i još jedan apel da ih čuvamo. Znači radi se o plastičnim kontejnerima, imali smo jednu situaciju paljenja, a u zimskim mesecima smo nikako pored ovih kontejnera niti žar niti neko drugo paljenje jer napominjem to je oprema koju smo dobili iz donacije koja je vrlo vredna i treba da je sačuvamo za buduće godine i za buduće korišćenje. Gradski i prigradski saobraćaj funkcioniše nesmetano i u skladu sa ugovorom koji je potpisan sa prevoznicima. Pojedinačni problemi i primetbe rešavani su brzo, a mnogo veće muke donela je ekonomska kriza. Mi imamo dobru saradnju sa prevoznicima koji obavljaju gradski i prigradski prevoz i one pojedinačne prigovore ili primetbe, da tako kažem, vrlo brzo rešavamo. Ja sam zadovoljen onako kako on funkcioniše, zadovoljen sam brojem linija i nadamo se da će tako i da ostane. Ono što nas je tu posebno remetilo ove godine je nagliskog cena, energijenata i rezervnih delova i guma i svega ostalog, Tako da smo tu morali dodatna sredstva da izdvajamo, ali kažem to je nešto što dolazi spolja na što mi nismo mogli da utičemo, ali nažalost kažem morali smo da izdvajamo dodatna sredstva iz budžeta da bi se taj gradski priredni saobraćaj odvijao u onom obimu i na onom nivou kako je i predviđeno ugovorom. Pešić ističe da je protekli period obeležila i pojačena kontrola taksi prevoza. Kao rezultat kontrola je donela povećan broj izdatih taksi dozvola i stavljanje u legalne tokove ovog vida poslovanja.